Danas ću prikazati jednu od tehnika nail arta, akvarel tehniku na formi kocka. Akvarel nail art tehnika preuzeta je iz slikarstva, to je slojevita tehnika slikanja vodenim bojama gde se tonovi prelivaju od svetlog prema tamnom i obrnuto. Intenzitet tonova postiže se razređivanjem boje, odnosno ispiranjem bez dodataka crne ili bele boje. Pre svega moramo izgraditi nokat i napraviti adekvatnu podlogu za slikanje akvarela. Zato ćemo okrenuti od samog početka, odnosno od pripreme nokatne ploče za rad. Pažljivo ćemo obraditi nokatnu ploču turpijom granulacije 180. Zatim ćemo naneti dva veoma važna preparata koji garantuju postojanost materijala na noktu, a to su nail prep, odnosno dehidrator, i primer koji je odmašćivač. Primer ćemo sušiti 1 minut na vazduhu. Kao prvi bazni sloj nanećemo silky clear gel, providan svilenkasti gel koji će popuniti sve sitne neravnine i brazde koje su nastale prilikom obrade nokta i jako će se vezati za nokatnu ploču. Osušit ćemo 1 minut u UV lampi. Nakon što smo osušili bazni gel, ukrojit ćemo i postaviti šablon za formu kocka. Napravit ćemo veoma tanak izlivak Builder Blue gelom iz klasične kolekcije, koji će nam poslužiti kao podloška. Ovo je Builder gel nove generacije sa posebnim komponentom za stabilnost boje, savršene gustine, veoma dobro se pinčuje i oblikuje, pa se pored salonskog rada preporučuje i za ekstremne i takmičarske forme. Vreme sušenja ovog gela je 1 minut u UV lampi, a vreme pinčovanja je 20 sekundi. Sada ćemo zatvoriti i oblikovati nokat koristeći Cover Pink gel iz klasične kolekcije. To je kamuflažni gel koji takođe možemo koristiti i za izgradnju jer je tvrd i odličan za oblikovanje. Sušenje ovog gela je 1 minut u UV lampi, ali u ovoj varijanti kada se koristi kao gradivni gel, vreme sušenja je nešto duže, oko 2 do 3 minuta, da bi mogao u potpunosti da se osuši. Uklonit ćemo lepljivi omotač sa gela pomoću klinsera i turpijom ćemo oblikovati nokat. Na kraju ćemo preći polir blokom, premazat ćemo belim Legrande gelom jer je bela boja idealna podloga za slikanje akvarelom. Osušit ću u lampi pola minuta i zatim ću premazati još 1 sloj gela da bih mogla da obradim polir blokom. Drugi sloj sušimo 2 minuta. Prvo ćemo pogledati kakvu i koliku površinu imamo za rad i zamisliti dizajn. Zatim ćemo obeležiti gde će se šta nalaziti i iscrtat ćemo veoma tanke konture. Za iscrtavanje kontura koristimo veoma tanku četkicu od kolinske dlake. Ja koristim Rublov kolinski 00. Nakon što smo iscrtali konture, možemo početi sa senčenjem. Za senčenje koristimo nešto deblju četkicu broj 2, takođe napravljenu od prirodne dlake. Četkica od prirodne dlake bolje upija boju, mekša je i nežnija i samim tim lakše i lepše aplikuje boju na podlogu. Kada smo završili senčenje, vratit ćemo se na kolinski četkicu 00 kojom ćemo izvući tanke jedva vidljive fisure. Na kraju, kada je dizajn gotov, nanećemo završni sjajni gel Glossy Top. Uvek kada radimo nail art, završni sjajni gel moramo naneti u 2 sloja kako bismo zaštitili dizajn.